pozdrav maturanti, budući pirati. Bilo bi bruka da neko na ovakvom zadatku kuka. Pozdrav vas, naša umiljena životinja na ovom brodu. Znate kako se zove deo broda gde se nalazi naše svinče? Krma. Znači, treba naći A, tako da postoje realna rešenja ove kvadratne načine. A je naravno veća od 0, zbog uslova definisanosti. E sad, kvadratna načina, tako diskriminanta, je B na kvadrat minus 4AC. Znači, to je plus 4. Ovako. Znači, B na kvadrat minus 4AC. Znači, minus, to je plus 4, o, ok. Znači, to treba bude veće jednako od 0. Dobro, podelimo mi sve sa 4, lagano, i dobijemo ovako neku priču. Dobro, i onda je logaritam s osnovom 2 od A veće jednako od minus 4, što je skriveno ime za 2 na minus 4, je li tako? I onda je A, s obzirom da je logaritmska funkcija, da je naš logaritmski mač, kako on izgleda. Znači, on izgleda ovako. Ovako. Znači, da je logaritmska funkcija. Ona se tako krivi. U Dekartovom koordinatnom sistemu, onda je A veće jednako od 1/16. Znači, 1 kroz 2 na četvrti, to je 1 kroz 16, znači to je A je veće jednako od 1/16, tako. Znači, ovo je strogo rastuća funkcija. I onda je A veće jednako od 1/16, zato što se čuva znak. Strogo rastuća funkcija, što je vrednost veća, to je argument veći. To je bilo to što se tiče ovog 42. zadatka.